Ja bih napravio kratku rekonstrukciju događaja u prethodne dve godine od kada je ova uprava, od kada je ovaj upravni odbor na čelu kluba. Naime, mi smo izabrani u julu 2014. godine, kada je bio poprilično delikatan trenutak u košarkaškom klubu Pirot iz, da kažem, nekih razloga u tom trenutku koji su bili, kažem, tada aktuelni. I vrlo bitna stvar vezano za samo preuzimanje kluba upravo na, a vezano i za diskusiju gospodina Vučića sa samog početka skupštine, jeste finansijska situacija u tom trenutku u klubu, koju smo mi i tada pomenuli, ali nismo davali preveliki značaj, a možda smo i trebali. Pa evo, ja ću sada da se ukratko, kažem, vratim na te podatke koji su egzaktni i dakle, predstavljaju činjenično stanje i lako su proverljivi, lako su dokazivi. Dakle, finansijsko stanje u jula 2014. godine je bilo sledeće. Evidentirane obaveze kluba u tom trenutku su bile 1.380.000 dinara, a preostala raspoloživa sredstva iz opštinskog budžeta 1.405.000 dinara. Uz pretpostavku da je za drugi deo 2014. godine, odnosno za ovaj nastup 7 takmičarskih selekcija u mlađim kategorijama i seniorskog sastava u drugoj ligi, drugoj muškoj ligi Srbije, do kraja 2014. godine bilo potrebno oko 3,5 miliona dinara, što je neki donji limit potrebnih sredstava. Realna, dakle, finansijska dubioza u tom trenutku je bila 3.475.000 dinara. To je, dakle, činjenično stanje i pred nama je tada bio izazov da li da smanjujemo troške u smislu nekakvog razmišljanja o eventualnom istupanju iz lige ili da pokušamo da povećanjem prihoda očuvamo klubu u ovoj ligi i u stvari jednostavno sačuvamo klubu u svim segmentima. Ja sam tada rekao ćemo pokušati da upravo radimo ovo drugo i sada nakon dve godine mogu da kažem da smo otprilike na sledećim pozicijama. Dakle, trenutno finansijsko stanje u klubu 30.6.2016. godine jeste ovako. Obaveze kluba po zvaničnom knjigovodstvenom stanju, dakle, sa 36. iznose 828.000 dinara, a preostala raspoloživa sredstva iz budžeta su 1.066.000. Šta to znači? Znači da ova uprava za dve godine nije napravila ni dinara duga, da je uspešno se takmičila dve godine u veoma jakoj i veoma zahtevnoj drugoj muškoj ligi, posebno iz razloga nedostatka domaćih igrača, o čemu je takođe malo čas govorio gospodin Vučić, da smo, dakle, uspjeli da povećanjem, značajnim povećanjem prihoda, servisiramo sve tekuće obaveze, dakle, ne napravimo dinara duga, ali isto tako ovi podaci znače da finansijska dubioza koja je zatečena pre dve godine nije razrešena. Dakle, mi smo uspjeli da tekućim poslovanjem pokrijemo tekuće obaveze, da na taj način omogućimo, da kažem, sve ili skoro sve optimalne uslove za rad i prvog tima i mlađih kategorija, ali finansijski problemi i ta dubioza koja je tada odnosno tada je zatečena, kada je napravljena, ne znam, nije rešena. Što se tiče samog takmičarskog dela, ja sam rekao da smatram da je u prethodne dve godine stvarno značajan uspeh u takmičenju u ovoj našoj seniorskoj ligi, uz naravno dobar stručni rad i uz dobro ponašanje i same dobre igre igrača na terenu. I mi smo sa tim apsolutno zadovoljni. Nama je cilj da naš klub, ovako kako se sada pozicionira na košarkaškoj mapi Srbije, da takvu poziciju učvrsti, odnosno da, jedno s drugim rečima, postane u najmanju ruku stabilan drugoligaš, što trenutno jeste. Kada je reč o najbitnijem segmentu kluba, to je rad sa mlađim kategorijama, tu mogu da budem samo delimično zadovoljan onim što smo uradili. Pokušali smo, imali smo puno ideja, spravili smo samo jedan deo, ali dobro, na kraju krajeva prošle dve godine, nije pun mandat od četiri godine, tako da, kažem, u tom segmentu sigurno postoje još puno prostora za bolju, pre svega, organizaciju rada i za bolje, samim tim i bolje rezultate u smislu stvaranja igrača za, pre svega, za prvi tim. Međutim, bilo kakve razvojne planove kluba jednostavno ne možemo sprovoditi dok se finansijska situacija ne stabilizuje, jer je praktično nama prioritetni zadatak i prioritetna obaveza u prethodne dve godine bila taj finansijski moment, jednostavno u drugom delu godine kada se potroše pare, većina para iz budžeta, veoma, veoma teško je funkcionisati. Mi smo, eto, dve godine, samo ja i još par mojih saradnika znamo kako smo uspevali da te sve te
ovaj probleme prevaziđemo uz naravno razumevanje svih ostalih i igrača i članova stručnog štaba, pre svega u klubu. Tako da kažem, u tom delu mlađih kategorija mi smo povukli neke organizacione promene, neke organizacione poteze, pokušali smo i delimično uspeli da obezbedimo i malo veći broj termina, uveli smo takođe i individualni rad sa pojedinim igračima iz najtalentovanijih igrača iz pojedinih ovih starosnih kategorija. Takođe smo naravno obezbedili sve uslove za takmičenje svih sedam takmičarskih selekcija u mlađim kategorijama, po čemu je naš klub, čini mi se, jedinstven, to Đeda bolje zna, u našem regionu Istočne Srbije. Dakle, takođe je bitno istaći da je 15, čini mi se, 20 naših igrača pozivano u ove prethodne dve godine na ove takozvane edukativne treninge, selektivne treninge regionične Srbije, da je na kraju krajeva naša juniorska ekipa posle 18 godina po prvi put igrala juniorsku kvalitetnu ligu Srbije i da je na kraju krajeva iz te selekcije i proizašao jedan naš igrač koji je dobio i poziv za juniorsku reprezentaciju Srbije, što je, čini mi se, verovatno prvi put u istoriji kluba. Ja nisam siguran baš sad u ove istorijske podatke, ali čini mi se da je to tako.